Dobrodošli, dragi, vredni, radni i pomalo pošteni narode Balkana i dijaspore u još jedno izdanje emisije, dva, možda tri danas, kao što možete da primetite, u ulozi doktora, doktor Panda sa vama i čovek koga smo otkrili na kauču u prvim frejmovima ove emisije, pa možemo i sada da ga vidimo, vredni kolega, čovek koji nikad nije izdao, Stefan Savin. Veliko poštovanje. Danas sam strpljen spašen. Da. Da. Juče proletio neki stršnjen, pa je bilo stršnjen spašen, sada je strpljen spašen. Dobar dan. Tekno sam dobro jutro. Dobar dan, poštovani gledaoci. E, ti si tu, ako bude bilo prostora i ako osjetiš ono da ti se drema, slobodno zadremaj. Baš. Nema nikakvih problema. Reci mi, da li si nekada bio na psihoterapiji? E, nisam. Nisi stvarno? Nisam stvarno. Aj, si razmišljao o tome? Samo jednom, u jednom trenutku. Ne, ono kao nešto ti je okej, ne mraš, nešto ti je bilo loše pa si razmišljao u tom trenutku ili... Ne, pa bio sam u fazonu, možda bi bilo dobro da odem jednom. Ne bi bilo loše da se ide generalno, ja isto razmišljam o tome u poslednje vreme dosta, zato što je to neka vrsta mentalne higijene, kao da pereš zub, razumiš? Kažu, treba da se bavimo tačno zdravljem, zdravljem, mentalni zdravlje. Ali, treba pronaći adekvatnog psihoterapeuta. Tačno. Da. Zato što sada imaš i raznorazne pristupe psihoterapijama i tako dalje. Pa treba malo istražiti to pre nego što se ode, da vidiš samo šta bi bilo najkompatibilnije za te stvari koje tebe zanimaju, možda muče ili kako već. Jeste, slažem se i mislim da je to okej, da ne treba da bude nešto što je kao, znaš sada. Da. Znaš se, kako si mi rekao, Svetski dan plesa. Svetski dan plesa, danas 29. Mislim, ti si čovek, ti si... u svetu plesa najkvalifikovaniji čovjek kojeg ja poznajem. I ja. I ti isto. I počinjem ljudima, sve češće govorim ovo, kad ti ideš negde, putuješ, pa ne znam, sad bio si u Budimpešti skoro, je li tako? Na Balatonu posebno. I u Budimpešti pre toga. I posle toga, da. Pa mi smo Budimpešti spremili. U svakom slučaju, vidim da te tamo doživljavaju kao jednog svetski priznatog instruktora. Čoveka koji je među top, ne znam sad, 5-10 ljudi na svetu kada je u pitanju salsa ili taj ples, kako se zove, modern ples, tako? Pa tako, to je... To modern ples? Pa nije, mislim nije, to je salsa, bachata, kizomba, spada u te neke latino plesove koji su sada u ekspanziji, odnosno pogotovo bachata, kizomba, iako kizomba iz Angole i veze nema s latinom. Ali ovaj bachata, Dominikanska republika... Jel bachata ono nekako kao samo to je... Ja sam skapirao da su salsu, mislim salsu, aj salsa, okej, mada opet isto. Ali to bachatu i to izmislili ovi što hoće se, znaš, pribiju s ženu neku, što je više moguće. Pa kizomba je najprisniji ples zapravo. Kizomba? Da, kizomba je naj... Kizomba? Kizomba, da. Kizomba? Da, baš, to je baš hodan gledam kizomba. Aha. Dobro. To ti je kizomba, ti je onako prisniji od tanga. Aha. Da. Znači, baš unutra. Baš, s tim što, kažem tačno, s tim što tango, znaš, ono, tango je onako simbolično vezan za određenu stvar. E, moraš da mi kažeš kako se zove ovaj ples? Ja sam našao nešto i stvarno sam pogledao tebe da pitam, zato što ovo je nešto što ja ne znam kako bih da, nisam ni povezan, čekaj da povežem ovaj laptop. Poveži, evo što sam tamo da kažem. Do tada, reći ćemo ljudima, da, i zamolit ću kolegi, ako nisu do sada, da pošalju snimke sa sinoćne spektakularne zabave na kojoj smo prisustovali. Candy je napravio zgodu i priredbu za sve kolege i sve prijatelje koji su bili raspoloženi u mogućnosti da dođu povodom rođenja divne njegove male Anike. Pozdravit ćemo i Anđelu koja je... kod kuće je pratila storije kako se mi provodimo, jeli? Znam da je to ženama uvek interesantno. Da se uopšte ne nerviraju zbog toga, tako mi je Vanja rekla. Vi tamo divljate, a ono, znaš, sedi Gajbi ili u bolnici i gleda storije i kao... Na čega sam se podsjetio, na primjer?
neverovatno, ne znam zašto mi to sad palo na pamet, ali možda zato što sam u ovom položaju i sad mi navira u sećanje. Setio sam se isto jednog, jedne proslave, rođenja deteta. Aha, e, pa to ti kažem. I ovaj, u svakom slučaju, bilo je predivno. Vidjet ćete neke snimke, poslaće sad kolege ovo što su snimale. Toliko je bilo dobro. Ja ne znam, ja sam razmišljao, ja nisam pio. Nije. Da. I otišao sam malo ranije, međutim, 15 ljudi se nije pojavilo. A kad ja pijem, samo ja ne dođem, svi ostali dođu. Tako da je nekako bolje možda u budući da ja pijem na tim manifestacijama i da bude sve kako treba. I da svi dođu. I da svi dođu. Tačno. Mislim da je to jasna, bolja priča. Jeste. Ajde da pogledamo ovaj ples, molim vas, treba će nam i ton ovde, zato što je vrlo, vrlo je značajno da ovo izanaliziramo, a ti, Savine, mi reci šta ti misliš o ovome. Ajde. E, može. Vidi, imam više stvari da kažem za ovo. Ajde, slušam. Ovako. Aha. Ovo je genijalno. Iz više razloga. Evo sad ću se reći zašto. Pošto sam i folklor, naravno, plesao tako godinama. Ovo je dobro dođena muzikica uz ovaj video, gde ide potpuno sa siguran neka druga muzika. Ali, misliš da ne slušaju ovo stvarno? Ali mislim da je jako interesantno. Čekaj, ti misliš da je muzika umontirana u ovo? Čini mi se nešto, možda, možda greši, ne znam. Pa ne znam. Ne znam, pa sad ne liči, sad liči kao da je zapravo stvarno tako. Sad na drugu liči da je zapravo... Dobro su mi jaki bili, brate, i stvarno sačuvao sam ih, ali pošto je danas i rekao da je svjetski dan plesa, zato sam pustio, sačuvao sam ih. Hoću ja da umontiram muziku za jednu pesmu u ovo i da to plasiram na Instagram. Aha, aha. Zato sam ih sačuvao iskreno, mnogo jako, majke. Teo sam ti kažem, izvini, teo sam ti kažem za ovo držanje, za mali prst. Aha. Pošto kad se pleše tako, ruke, onako, pogotovo ako se pleše i onako dobrim tempom, a to je folklor, ume da čovjek da se oznoji, znaš. Dobro. Ja više o tome nikad nisam razmišljao, da. Ja sam uvek sa svojim do sebe bio na male prste. Aha. Dakle, devojka ako je s leve i desne strane, ako se ne držimo za pojas, tako, nego smo u sali i vežbamo, to je bio mali prst. Da se na taj način, jeli, kao... I onda ti se ne znoje ruke, slobodan ti je. I onda, ako, na primjer, se mali krene, onda... Ali gotiviš kad ti neko priđe, ono, da se pozdravi s tobom, pa ima ono znojevu ruku, kao... Uf, slušaj sad, sad kad smo kod plesa, pošto svjetski dan plesa, volim da povežem malo i higijenu sa plesom. I na početku moje plesne karijere, instruktorske, zapravo sam imao dosta nekih neprijatnih scena, zato što sam, meni je bilo prvo neprijatno da nekome ukažem da treba da vodi računa o svojoj higijeni kad dođe da pleše sa nekim. Aha, misliš kao dođu ljudi koji nisu, jeli... Došli su na trening i poneli su ono što su i nosili na fudbal pre toga primjera. Ili imaju majicu svoju koju samo stave u torbu i izvade nakon toga. Imali smo više primjera, ja ću nabrati samo dva, jedan muški i jedan ženski, pošto podjednako važi za jedne i za druge. Meni je prvo onako na početku bilo neprijatno nekome priđem koji je onako odrasla osoba i da kažem izvini, ne smeš da se neprijatno osjećaš ili ne smeš da dođeš. A dešavalo ti se to da kažeš? Dešavalo se, srećom. Kako reaguju ljudi na to? Pa ovo je osoba, muška osoba je zapravo asistent i profesor na jednom fakultetu. Da, i to mi je bilo potpuno... Na difu. Nije na difu. Na dismr. Nije da... Znaš, kao, na dismr fakultetu. Kao, dismr, pa evo smo, kao. Da, gde nisam mogao da verujem zapravo. A dobro, možda je, ali kao, to možda ima problem neki? Ne, ne. Ili je to bio jedan izolovan slučaj? Naprimer, kažem, srećom tih primjera nije bilo previše. Bilo ih jako malo ako se pogleda procentualno koliko je učenika prošlo u školu. Ali nikad nije prijatno i u nekom trenutku su devojke počele da odlaze iz grupe. A grupa je funkcionisala savršeno i svi su jako volili ples. I meni to postao sumnja, sam počeo zovem devojke, su rekli, izvini, a mi ne više ne možemo zbog toga i toga.
Ja nisam to primetio u životu zato što ne igram sa muškom osobom. Da. Mi smo u tom trenutku počeli da imamo figure gde se ide ispod ruku. Ja. Ja, brat. E sad, postoji taj moment gde... Ja, to je kao ono u gradskom prevozu kad se desi onaj neki moment. Znaš, ti stojiš i onda neko dođe. E, vidiš. I ovako ti tu. Da, e sad slušaj scenu. Postoji moment gde ja njih zaustavim u tom trenutku da bi one shvatile i oni šta treba da rade. Aha. I ti priđeš da pokažeš. Što nije dobro ni malo, razumeš, za te devojke. Jer ja sam primetio, prvo su one dolazile bez šiški. Znaš, ja rekao, možda je sad nova moda da se nose šiške, razumeš? Ali kao, šiški fan odavde. I onda sam shvatio da je zapravo to zbog ovoga ispod miške. Da. I njega su zvali po boji majice jer je nosio jedno te isto. Na kraju sam morao da mu kažem, bilo jako nepovoljno. Njega su zvali po boji majice jer je nosio jedno te isto, prljavi. Da, bukvalno. I to, eto, vezano za ples, nekad se to dešava, nažalost. A postoji i osobe koje dan danas, neki su instruktori, nažalost, koji su i, da, koji ne vode računa o tome. I to je apelujem da je užas. Dobro, evo sada znamo da ako dolazimo kod tebe, ti vodiš račun o tome, ti si veoma striktan i nemojte da se pojavljujete uopšte, niti da zovete, niti da pokušavate da se priključite Savinovoj grupi ako ne nameravate da vodite račun o higijeni. Tačno. Pričat ćeš nam, mene baš zanima, zato što ja propagiram da je folklor nešto što treba bude u školama, u smislu da to očuva našu tradiciju na najbolji način i daje neku osnovu deci da čuju i te neke pesme i da nauče igre i da obiđu celu Srbiju praktično, da vide našu zemlju, da se upoznaju s kulturom, pa posle šta će oni da odluče da rade, da li će da nastave time da se bave ili neće, sasvim je sve jedno, ovo je kao neka ko ćirilicu uči. Zanima me šta ti je doneo folklor, kako si se provodio, da li si ono, ne znam, proputovo i sve ostalo i koliko je to uticalo na neki tvoj, kao, kako ti kažemo, odnos sa ljudima. E, bravo. Zato što tamo, pričat ćemo sad o tome, nego da pustimo, stigao je jedan snimak mene i Candy od sinoć, kako smo igrali, veoma simpatično, možemo da pogledamo. Ovo smo Candy i ja u nekom trenutku, zaigrali smo se malo i... Koliko je ovo jako, gledaj ovo. E, tu sam ja, kad ne pijem, Candy malo popio, pa si ono pustio. Tako da, eto, bilo je predavno, sinoć, stvarno. Gde te rad? Pozdravit ćemo Candy, pa to je, mislim, kako da ti kažem, to je, sve u ramenima, znam. To ti je tako. To je dobro. Kako se shvatio, odakle ovom brkovi, to je meni sad, znači, kako mi je uzavirjano. Ovo su ti ovi, kao što je onaj mali, kako se zove onaj mali, ovaj... Nego kako se zove? Hazbula. Hazbula, bože. Hazbula, da. Hazbula, Hazbulic. Njegova slika stoji na Viberu, bret. Hazbula, Hazbula. E, to je to. Divna jedna priča, pišite nam i vi na Viberu. Danas je svjetski dan plesa. Pogledat ćemo jedan od tvojih odlazaka u inostranstvo na vaše te festivale, jeli, koji se održavaju i na kojima si ti instruktor. To su neka lepa druženja. Pretpostavljam da je i folklor jedno lepo druženje. Kulturno-umetničko društvo podrazumeva šta? Pa kulturno-umetničko društvo zapravo te, ajde, počet ću od onog socijalizuje, bukvalno stekneš prijatelje za ceo život, to ti kao porodica. Danas mi je u emisiji bio prijatelj, jako dobar, moj dobri Nikola Popović iz Kuda, tako je, njih je petoro dece i svi su bili u Kudu. I sa svima sam dan danas jako, jako dobar. Naravno, tu govorim, ima još njih 50 odatle. Pomogao mi je da zapravo, pošto volim ples svakako, ali verovatno ne, najviše mi pomogao oko fudbala. Koordinacija pokreta, fizička spremnost, sve, odnosno ritmika. Ja preskačeš vječu? Da. E, vidiš, na primjer, a jesi nekada to radio ili si samo kao išao si, bio si u Kudu, igrao si i tako dalje i onda si skontao da možeš i to da radiš?
Pa ne, ali ono, znaš kao bokser je on cak, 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 je ona sitna. Zato što to kao cak, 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 ja sad da probam, verovatno bi si je razumeš. Neki kolot, ha i ja, ono, znaš. A u nekoj interakciji sa ljudima, kako izgleda druženje to? E, pa... Znaš, devojke, da li su se tu... Ja kapiram da se tu verovatno ima nađu brakova, neki parovi, brakovi. Ima brakova, više brakova. Mm-hmm. Na četiri braka sa... Carski. Da, baš Carski. Iz grupe s kojima sam plesao. Carski. Dakle, četiri braka, a do duši jedni razvedeni. Ali to je neki prosek. Pa Bože. Jedan od četiri. Tako je, na četiri braka jedan je razvod. Da, nije, šalim se, mislim, svakako, stvarno, dosta, dosta prijateljstava, dosta veza, bivših veza, budućih veza. Normalno. Druženje kao i sve najbolje moguće, pogotovo na putovanjima, svi ste zajedno smeštaju. To se uglavnom ide preko prijatelja, ide se kod drugih kudova, oni dolaze kod vas u goste, vi ih ugostite kod vas u kućama. Ljudi su poznani iz celog sveta. Ja nisam toliko putovao, nažalost, kasnije dok sam trenirao, to nije išlo baš niš jedno s drugim, ali ali je sjajno, sjajno iskustvo i mislim da svako dete treba da ide. Bravo. Poslije ću ti pričati zašto je došlo do ovoga, mislim da je folklor bitan. Zamolit ću vas samo da pogledate ovo što ću sada da vam pokažem. Red Portal, jedna fantastična stvar na koju treba da obratite pažnju u slučaju da, ne znam, se nalazite bilo gde nemate pristup vašoj televiziji, a nešto biste gledali. Na Red Portalu uz internet konekciju i neki pametan uređaj možete da gledate televiziju, film koji se u tom momentu emituje ili emisiju, sasvim je sve jedno. Možete slušati radio, to je veoma važno. Možete da pročitate šta se desilo i šta je bitno kada je u pitanju Srbija, Balkan ili globalno. Imate ovdje intervjue, postoje opcije da se malo možda i nasmijete uz neke viralne klipove, mimove ili neke neprijatne stvari sa interneta. Naravno, prati se tu i zadruga i sport kao i kultura. Hronika, Bela, ne znam šta je Bela Hronika, još nisam kliknuo, morat ću to da istražim. I neke vesti iz sveta tehnologije su na samom kraju. Šta ću vam još reći, evo, neke posljednje vesti koje ovdje možete pročitati. Desilo se svašta nešto iz ove crne hronike što bih volio da preskočimo. Ana Radulović požalila se da vetar jako duva. Tako da, ako vas interesuje gdje se ona to nalazila i šta je se desilo i da li je duvalo ili nije, morat ćete dodati na Red Portal. Mi ćemo sada da odemo na kratke reklame, nakon toga odlazimo slikom u Budimpeštu i gledat ćete kako to izgleda kada Savin ode na neki festival da bude instruktor i kako to izgleda kada se on provodi i kada džuska i kako izgledaju ti ljudi i kako su uopšte, to ćemo posle da se bavimo time, da li ples oslobađa neke hormone sreće, pa ste uvek svi nešto nasmejani, lepo dobro raspoloženi i ili se drogirate. Ostanite sa nama, vraćamo se prosto. Na granici smo, dragi gledaoci. Da. Evo, kao što možete primetiti, ovdje ne smije da se snima. Ako nas uvate, to znači da nije smelo. A zašto mi stoju na ekranu, moram vas pitati? Sad sam slonio, divno. Dva sata do Budimpešte od granice, kažu tačno, vidjet ćemo da li je to istina, odnosno do ovog našeg smeštaja, pa ćemo kad dođemo u smeštaj, nadam se uskoro za tih dva sata da se javimo i da neće biti gužva. Ovo je naša srpska, slijedi mađarska i autoput sve do Budimpešte, vinjeta plaćena, ima se, može se. Nemojte ne platite vinjetu, hvataju svuda. Ovo je iza kolone. A ispred, pa ne znam kako da vam kažem. I sad, to stoji, to stoji. I stoji, stoji. Dva sata. Da, stićemo, nadam se, do uveče na radionicu. Nadam se. Da vam kažem, sada je 3:43. U 2:40 je trebalo da budemo u smeštaju, mi smo blizu. A blizu da pređemo granicu. Da, evo, još nam se uvaljuju, evo, mora, evo ako kako funkcioniš ovaj na granici. Sad ja sam ovo prešao da izađem, a to je neka mlada gospodica, neću sad da pravimo problem. Evo, čekaj da znamo da vidite. Eto, malo se čuju brisači. Mi smo tu blizu granice. Dakle, dragi gledalci, da vam kažem,
Naoružajte se strpljenjem, sendvičima, vodom i svim što je potrebno da biste prešli granicu u današnje vreme. A mislim da smo mi ili neki ljudi prešli baš sve granice. Da. I ja više nemam strpljenja. Mi tačno ne znamo šta se ovo dešava. Pretpostavljamo da je neko pozorište u pitanju. Kažu 15. i 16. septembar, a ne, to je nešto drugo. Ali, kao što možda bilate, gužva je. Stigli smo centar Budimpešte, bulevar koji traje i traje. I verujte mi, ima više seksi šopova nego što ima hrane. Ali dobro, kad valja se, nije to loše. Čini mi se ono kod da Zdravko Čolić peva, takva je gužva, ali nije, nešto drugo u pitanju. Ele, mi se nadamo da ćemo naći parking, pošto smo smešteni u samom centru grada, a smeštaj naš nema parking mesto. Srećno nam bilo. Sada je 15 do 7, mi smo u... Pola 3 trebali da budemo u Budimpešti. 15 do 7 je trenutno i... Seli smo da jedemo, evo, zink. Ako ovo sada nije najbolje mesto za jelo ovde u gradu, dajemo otkaz, ne radi više na teretani, se nije, to nećemo da radimo, ali ovo je zaista jedno, potrajalo ovo putovanje, malo smo se izmučili, nikad gora gužva na granici nije bila, da pamtim. Moguće da je zbog mene, moguće možda da je zbog nekog drugog. Ali u svakom slučaju stigli smo, kopamo, smestimo se i idemo da plešemo. Jeli smo, verujem ne, ali smo sad žedni. Šalim se, mora da uzmemo nešto za vodu da bi imali što da popijemo. Kapirate, za vodu nešto da uzmemo. Ne za nas, nego za vodu. E, molim vas da se ne smete, molim vas. Evo je voda iza nas. Neću vam kažemo koji su sponzori ovog poziva, ovog videokola, ali ćemo sad da platimo i vidjet ćemo i da se spremimo za radionicu koja uskoro počinje. Kao što možda čujete, alarmantno je stanje. Alarmantno. U backstage-u smo, dragi gledalci. Završila se radionica, neko nije snimao, samo ću slučajno da je snimio. Evo, da, neko je zaboravio da snima, da. Zato je moja radionica pa manje snimana od ovog prostora ovdje gde se mi nalazimo. Da. Ali, zato smo tu sada na izomiranom žulci. Da. Jelim, idemo da igramo. Da, idemo da odigramo nešto. Završio sam s radionicom, završili smo i bilo lepo, bilo je fino, polino. Vi to niste imali priliku da ispratite. Verujte nam na reč. Da, bilo je jako simpatično. Sada ćemo se pozabavimo, eto, ljudima i da malo plešemo. Da se socijalizujemo. Teko sam da krenuo, prekrenuo sam u social. Da se social socijalizacija. Da se socializajcijima. Socializajcija. Yeah. Vidimo se sutra u ovo dobro.
Serbian salsa squad. Let's go! Šolja je na stolu, Savin nije ni malo lud, kao što možete vidjeti, obaveze instruktora variraju od davanja instrukcija ljudima i pridržavanja ovih koleginica da ne padnu. Da ne padnu, da ne padnu. Da. Devojka nijedna nije pala, evo, dok, evo za koliko godina pleš. Eto, svaka čast. Nijedna. Nijedna? Nijedna. Na tebe ili? Ne. Ne. Ne, on fizički ovako. Eto, pohvale, nijedna devojka nije povređena prilikom... snimanja ovog videa. Snimanja ovog videa. Savin i Panda danas sa vama, dva, možda tri, radnim dakle. Danima od 14. Zašto? Zato što je Candy sinoć slavio
to što je postao otac. I sada ćemo pogledamo par klipova sa Sinišine žurke. Naravno, da pored svih gostiju koji su bili umereni, normalni, sve okej, ekipa Red televizije postarala se da atmosfera vrlo brzo dostigne vrhunac. Tako da evo možete da pogledate ove klipove kako je to izgledalo. Ojsaga. Mene zanimaju oni gde ste igrali. Kao, evo, to je to, verovatno. Dobro. Izgleda fun fact, moguće da Filip i dalje igra, da. Veoma je moguće da Filip i dalje igra. Okej. Okay. Bilo je divno, čekaj, poslala je i Olja neke klipove. Olja snimala čašu. Aha. Šta si snimala, Olja, čašu ili? Op. Oj, ja to ritam, hej te ritam, ritam da te pitam. Telefona, vidite da je ona ovo snimala da bi ona sutra videla gde je stajala. Znači ona, znaš, to je ovo. Nije čak ni ovo uradi, znaš, nego viš ti telefon snima ovako. Šalim se, niko se baš nije napio, baš nije. Svi trendi. Nije. Niko, aj, kunem ti se, ovi dobri konobari, momci nisu znali, nisu imali vode dovoljno, toliko živi. Samo vodu pili. Koliko je Renik ima pila vodu? E, znaš, oni su rekli, hvala. Ja se izvijem samo za vrima da ustavimo novu česku. Ova se pohvalila puštanja vode. E, to je to. Vratit ćemo se na još neke stvari koje ćemo zajedno da komentarišemo. Vi, ako ste sinoć bili negde na nekoj proslavi, ili ako imate nešto povodom Dana Plesa da nam javite, vi nam slobodno pišite na Viber 064-01-5-0322. Tako ide, bit će tu negde telefon. Šta si teo? Vidi u pozadini gore desno, kao na Red portalu, vidi kao. Znači, aha, džuskanje. Kao ide džusk. Ide džuska i dalje, da. To... Nema sekiracije. Divna jedna priča, ja sam otvorio jednu vest i sada ne znam koju. Sada stvarno ne znam koju sam ja. Aha, evo ovako. Znam da vi, Savine, malo se dotaknete i elite, jeli, u vašem jutarnjem programu. Naravno, gledajući, naravno. Gledajući preglede noći. Mi ovde pročitamo ponekad neki naslov kada nam je interesantan i sada me zanima šta ti misliš, pošto se dotičete već toga, a ova devojka se izgleda dotakla sa nekim tamnoputim momcima. Piše, otkrivamo, Teodora Delić bila u vezi sa Crncem. Tako piše. Pogledajte njihove zajedničke snimke. To ćemo sada gledamo. Kakve snimke, brate moj? A?
Pa, oni inače rade na bazenu kao spasijac. Pazi ti sad ovo, mesecima su bili zajedno, a onda ga je prevarila sa ovim poznatim pevačem. Verovatno je pevao na one žične mikrofone, pa ima duži kabel. Pa da, verovatno. Što bi prevarila, a zar nije to valjda san svake žene neki pevač? Neki pevač, da. Kako se ti osjećaš povodom ove vesti? Pa to je ono, bolesna mi jetra, plomba mi u zubu, a žena mi je otišla sa crncem na Kubu. Znaš, ima tih nekih stvari. Ima. U plesu. U plesu. U plesu, zato sam dobri ja... Dobri sad, jel tamnoputi ljudi imaju najviše ritma? Ma ne, to je budalaština. Ma da. Da. To je naš kao svaki Brazilac igra fudbal, znaš. Da. Ne. To je to. Baš ih ima puno, neki ubijaju za par. Kao što je još jedna budalaština, recimo svaki Srbin zna folklor. Ali trebalo bi da zna. Trebalo bi da zna. Evo, da li si, ovo mislim da nije ovo samo za iPhone, ovo je možda za sve telefone, ali iPhone nešto ga bije neki glas, da fotografiše korisnike svakih 5 sekundi. Ozbiljno? Da, pa mislim na taj način kao, to je sve ono što klikneš akcept. Kad kupiš uređaj, ti si saglasan da se to radi, jeli, zato što oni tako prikupljuju podatke, gde je tebi fokus na ekranu. Znaš, i onda tačno znaju ako gledaš ili zoomiraš nekoj devojci stopala na slici, onda ti tako krenu da ti izlaze ženska stopala na feedu, na primer, iako ih ne pratiš i tako dalje. Znaš, i oni prate gde ti gledaš, na šta se fokusiraš i to obrađuju te podatke. Srećom nemam iPhone. Da, pa ne znam da li je ovo za svaki telefon ili ne, ne znam, a? Ovo je istina, jeste čuli za ovo? Čule, ti bi trebao da znaš nešto. Ne. To ti je, znaš li to? To ti je ono kada klikneš accept i ti kao zažmuriš, ne znaš što je zažmuri, i otvoriš oči, znaš, otvoriš oči i podineš, on imaš ožiljak ovde ovako, znaš. Kliknu si accept i... I gosi na nekog na ulici. Kliknu si accept i jednom imaš jednocifren broj... Kako se osjećaš povodom toga, jel misliš da nas prate? Mislim da nas prate 100%, ali ne da nas prate kao sad gledaju mene i tebe. Nego mislim da prosto postoji ono, kompjuterski ti uzima informacije sve koje mogu. Aha. Ne sa kao, prate nas u ovom trenutku, a recimo u nekom trenutku ti odlučiš da se baviš određenim poslovima i vamo namo, ili ne znam, uspeš u nečemu ili negde si onako baš viđen, slavan, poznat. I onda neko dođe i kaže ti naravno, evo izvoli šta si radio prethodnih 15 godina. Tako da mislim da je to ta neka priča. Mislim da je to ta priča. Savine, ja sam dugo mislio da ti imaš najbolji posao na svetu ovde na Red televiziji. I ja. Onda sam skontao da je tebi u stvari najbolji posao kad odeš na neki seminar i tako dalje. I onda sam skontao da ipak postoji čovjek koji je imao bolji možda posao od tebe, a to je čovjek koji je 50-ih godina, znači posao, zanimanje se zvalo lipstick tester ili ti tester karmina. I posao se zasnivao na tome da vi dođete i da vas žene ljube. Ja nisam siguran, ali pretpostavljam da je jedan od uslova bio da budeš ćelav, jer kao treba da ima mesta za poljupce. Ili je Karmin bio toliko zdrav da je čoveku kosa sama otišla. Da, moguće. Ja mislim da je on kad je aplicirao za posao, mislim da je pogrešno razumeo. Jer su oni rekli da će da ga ljubi u glavu. Znaš, i on je prihvatio na kjeca. I on kao, Međutim, očigledno je bilo pogrešno svačeno. Veoma je moguće. Da. Veoma je moguće da je ovo bio taj period kad su prestali da testiraju na životinjama, jer životinje bi obično bile ono, noško, dođu vam. Lepa ove priče, ima tu par neke fotke. Da, kao Vronhead, da. Ali, znaš... Evo, izgleda ovde, vidiš, izgleda da ga je ljube u glavu u ovoj prvoj fotografiji, to možeš da primetiš po njegovom izrazu lica. Ljube ga u glavu, izgleda mi, tako deluje, kao da je ono... Pa da, to me podsjeti na ono, kad su mu drugarice koje se vole međusobno, znaš, mu priše, rekle kao šta hoćeš za rođendan. I on je rekao kao, I wanna watch, znaš. I onda su mu kupile sat. Mislim da je ta i slična priča i ovo. Slično se isto nisu razumeli. Da. Evo kako je to izgledalo. Tada je svet naravno bio crno-beo, kao što vidite. Nije bilo boje, tek smo boju kasnije dobili. Evo ga, brat. E, vidiš čudno... Kaka mu je faca? Je li uživa on?
A? Pa ne znam. Nemam pojma, brate. Nekako mi je blažena neka faca. A, da, pa blažen se izvalo. Blažen. Odatle i nastao zapravo izraz blažen. Da, da, da. Izraz lica. Jer vidiš kako je on blažen tu. Daj da ga vidimo, molim vas još jednom. Super mi je ovo. Fenomenalno. A? I, mislim, pitam onako prazno, neću mi imam posao, nego postoji ovo i dalje ili... Ne znam. Mislim da ne. Mislim da se sad vratili da testiraju šminku na životinjama, kao i sav normalan svijet. A, kao i sad, da, to je to. I sve na... Kake reklame, sad smo se vratili, bre! Sačekajte malo, molim vas. Koliko? Za koliko? Evo, za minut idemo na reklame. Hteo sam da pokažem ljudima da... Ako imate, evo sad smo vidjeli jednu situaciju u saobraćaju, ti si sami ne bio unutra. Uh-huh. Nisi čuo bukvalno na raskrsnici ovdje ove dve ulice. Čuo sam sve, vero. Bilo je nešto, su se tu iznaduvavali neka dva lika i ljudi su sve nervozniji u saobraćaju. Uh-huh. Morate samo da budete obazrivi i da razumete da se možda nekome desi da shvati da nije skrenuo gdje treba, pa možda naglo ukoči ili se nekome auto mu je u kvaru pa zato vozi sporo. To su stvari koje se dešavaju i evo, kao što vidite, i ovom čovjeku se to desilo. I vi nemojte da trubite tim ljudima jer isto kao i ovom čovjeku može da se desi da on u svom Audiju nosi ovaj specijalni podupirač šoferke zvani Kalašniko. Šta je ovo, brate moj? Možda zamisliš ti ovo? Kako ima dobar držač za haubicu. Držač puca, brate. Brate, ovaj auto opali iz prve, brate. Uvijek, brate. Ovaj to opali. Aj, moguće. Ovo ti je Audi model AK47, brate. Audi A47. Aj, ne mogu da verim. Ja, znaš kako ide, ko metak, brate. Ja, brate. Fenomenalno, čovječ. Ovo je jako, brate. Da, ja, nema da. Pojma. Sjajno, ne, ali čekaj. U isto vrijeme bih volio i da upoznam ovog lika i da nikad u životu ne prođem pored njega. Da. Ne znam da ti objasnim ovo, kao... Pomešana su osjećanja, baš, da, na maks. Da. Čovječ, ali vidi, on se možda nečije delove tela on pakuje ovdje, brate, sa strane, zato i drži ovo. Da, kao, lik se zove Dexter. Nije, ne znam, ovaj... Vjerovatno je neka Rusija u pitanju. Moguće. Tako bih to nazvao. Mislim da je zbog modela puške. Ne, kao jok, Cetinje tablice. Žalim se. Ja, piše dole CB, već moramo na reklame, dobro. Ajde ovako da se dogovorimo da ćemo dodamo na reklame. E da, sve sam malo pre hteo nikako da vam najem. Spremamo vam spektakularne emisije koje ćete pratiti od 1. maja na Red televiziji od 14:00, to je veoma bitno da znate. Vrlo brzo vidjet ćete i jedan promotivni video koji ukazuje da će žurka biti besprekorna i to svih prazničnih dana, naravno osim na Veliki petak kada ćemo iskulirati sa muzikom, ali 1. maj, 2. maj i Uskrs, budite sigurni da ćete se super provesti. Ako nemate u planu ništa niste isplanirali da radite, hoćete da odmorite kod kuće, nemojte se sekirati, mi ćemo biti vaš prozor u jedno prelepo dvorište, u svet, u neke mlade divne ljude, u neku lepu dečicu, u dobre zalogaje i dobru pesmu i muziku. Eto, to je to. Idemo na kratke reklame, pa ćemo posle muzikom i malo da vam zagolicamo maštu. Čisto da eto, poslušate i čujete i vidite šta bi moglo da se dešava tokom prvomajskih praznika, ali ne u studiju, već ćemo malo da izađemo napolje. Da. Nisam našao mir, samo dublji vir, reke su bile zle, što je odvede. Nisam našao put da prebolim nju, svud sam prošao, u mestu ostao. Taj naj, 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 da, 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 da. Me oprosti Bog, što ti stvaram Bog, uvek kada si tu, vidim samo nju. Krmi ponovo vri, dok me gledaš ti, njenim očima,
tamo gde je ona stala. Svako ima svoju cenu, a moja je noća smala. Kupi me sa vetri laži, kući tamo gde je ona stala. Svako ima svoju cenu, a moja je noća smala. To još ne znaš, nisi ni ti bolja. Svi će ti reći, al samo da sude, da naude meni da me ne voliš više, a ja sanjam snove lude i da ću sve da tako bude. Pogledaj me, vidiš li nisam više svoj, vidiš li da sam samo tvoj, anđele. Svaka riječ od pelina, a noć od kamena, čini mi se nikad gora. Ej, da mi je da sad u zemlju propadnem, da ne vidi me nova zora. Da ne izgovorim, dobro poduzi, valjda uskoro će stati. Daj ne vuci me na dno, jer tek sam uspio među žive da se vratim. Sto bez puća, srca su nam sad daleko na pola. Život si mi skratila, krila si, da bolji ti je drugi neko, nikad se meni nisi vratila. Bravo, bravo, svaka čast momcima, malo poslušali smo malo muzike, čisto da vas ganemo možda u dušu, evo ako je još neko zapao kao nas dvojica ovu poslednju pesmu, onda to znači da smo napravili pravu priču. I pre toga, bilo je Kupi me za dve, tri laži. A, ma da idi bre, brate, nema greša. To su sve jaki. Evo, videli ste, ajmo još jedno da pustimo promo, zamolit ću vas. Videli ste možda, ako niste ispratili, vidjet ćete opet. Zašto? Zato što, ja ne znam, meni ovo prelepo izgleda, ovaj promotivni video koji ukazuje na dobru zabavu tokom uskršnjih praznika. Ja bih samo to gledao u repeat i tako će i biti dok ne dođe trenutak da... Do juna. Do juna, da. Ajde pogledamo još jedno, molim. Ajde. U redu je praznično. Očekuje vas red mesa, red salate, male seke i bate. Kućni ljubimci i gosti koje znate, muzičari opušteni bez kravate. Od 1. maja do farbanja jaja, a na Uskrs žurka je do ja... žurka nema kraja. Svakog dana od 14 časova. Biće svega i biće sve u redu. Sjajna priča, meni se mnogo dopadaju i ove nano kamere koje PRDC pravi, koje izgledaju i simbolizuju pčelu. I evo vidiš da super rade posao. Radi odlično, mogu ti reći, izgleda jako lepo. Ekstra. Bilo vam je lepo na snimanju.
Pa bilo i tebi lepo, bro. Jeste. Nema zezar. Lepo si se proveo, bro. Šali se. Bilo ti je carski. Jedno čekam da gledamo. Majke, mnogo smo se lepo proveli. Imali smo super ljude, napravili smo super priču i super atmosferu. Tako da nema greške. Upoznao sam igru slučaja i mamu Teodore, koja je otputovala u Malme i ono Malmo nam za sreću triba, razumeš to? Znači učinila se srećnima, kao ali bez pritiska. I onda sam negde nabasao na ovaj, ne znam da li si vidio ovo, kako bi zvučala Teodora Ramonda da je narodnjak? Vila. Evo, ima veštačka inteligencija, valjda uradila to. Aha. Neko je to objavio na TikToku i sada ćemo da otvorimo ovaj snimak. Treba će nam i zvuk ovde, naravno. Nema mira, nema sna, ne da noć da dođe dan, već konom ko je san. Ništa se ne čuje, iza gora beli sjaj, ja ne nazirem kraj, ovo put je za ranjene, a nema ko da vodi me, do svetle zvezde danice, gori sve svakice, sve su nestale Lila Ramonde, Lila Ramonda, Lila Ramonda, Lila Ramonda. Dobre priče, bro. Sad mi treba oni. A, hoće biti? Carski, bro. A? Šta, bro, krutim se. Ovo je uradio AI. Pa ja mislim da jeste, bro. Nadam se da ja sam tako nešto razumio, mislim istripovo. Da je ovo veštačka inteligencija napravila. Ovo je fenomenalno. Dobre. Odlično. Meni se sviđa, ne znam za vas. Meni ovo... Meni ovo dobro, brate. Meni ovo, brate, ono, žurka varijanta. Pa da, ali i tamo da čujem reči. Ok, hvala. Znači, sviđa nam se, jeli? Vila Ramonda. Znači, šta bi mogo? Da uzmeš ovo. Vila Ramonda. Uzmeš ovo i osmisliš neku koreografiju. Sada sad ti kažem. I, brate... Ide viralno. I pustiš ide, to je to. Ide vilar viralno. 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 Odlično, dobro. Vratit ćemo se. Ovo je predobro. Dobre. Meni se stvarno dopada. Vilaramunda. Znaš zašto, nekako mi je ovaj... Nekako mi je ono... Ko breskica. Da. Šalim se, brate. He. Vidio sam i ovo, ne znam šta je, ali može biti interesantno. Po gradu su se valjda, ja ih nisam video zato što se slabo krećem. Ne izlazim, ono, s opštine Voždovac ne izlazim. Bez preke potrebe ne idem nigde. Eto, to. A ovo izgleda negde po gradu i sada kao tražio se taj autor poruka koje su osvojile Beograđane. Možemo da gledamo ovo. Ovo su, deluju kao neke, jeli, motivacione stvari, tvoja poruka mi uvek ulepša dan. Ok? Zalepljeno negde, pa onda idemo dalje. Dokle da govorim da si ljubav kad si ti meni i više od toga. Znači, imam utisak da se radi o jednom emotivnom mladiću koji želi svoju ljubav da iskaže na ovaj način nekoj devojci koja možda prolazi ovuda, a možda i manijak koji je prati pa zna da prolazi tuda i kao ono sve što je u glavi sebi pričao, želi sada nekako da je pretuči. Pa recimo da ćemo poželjeti da pomislimo da je ova prva... Da je normalna. Da. Ne, jeste normalna. Jeste normalna, nego ja kažem šta još možda bude. Da, sva što možda je. Ti si moj omiljeni deo dana. Ja krevetu. Znaš što? Kad treba da legnemo, brate. To je kraj. Dobro, idemo dalje. Pa je mrak, izvin. Uvek navijam za tebe. Samo navijaj. Samo navijaj. Kao, šta si ko navijen? Da, uvek navijam za tebe. Navio. To, dobro, idemo dalje. Ti si centar moje pažnje. Ti si centar moje... A ne, to druga pesma. Ti si, očekivao sam od tebe da ćeš biti ono... Šta radi znak... Kako se zove znak? Kako ide, brate, ono, na livadi? Kako? Pa kako se zove onaj znak? Šta radi znak? A ne, ja znam za ono, kao, pokaži mi neki, kao, daj mi neki znak i on uzme i daje ono znak stop, ono kao. To da znam za to. Biće pre ona. Ne bre, nego kao neki mali znak pažnje, kao,
mali znak pažnje. Ona isto, znaš, na travnjaku, i negde u livadi. A ja, Bože, ja. Vraćamo se, e, šta mi uradi ovaj lik? Nisam spavao. Tvoja osoba misli na tebe. Znači da opet on njoj, jeli, verovatno nešto šalje. Ljubim te u dušu. Što znači da je ona, znači, iako do sada niste shvatili, i po ovim porukama koje su svuda, da ovde on u fokus stavlja njenu dušu i kaže da je ona veliko duša. Prelepo biće. Da. Ne brini, nikada ti neću napisati poslednju pesmu. I ona gazeli, jedno čekam da ti ispričam kad te vidim. Lepa priča i onda imamo ovog baticu, kaže ti i ja uvek nađemo rešenje, to je ovaj momak. Nikola Đorđević se on zove. Koja je ideja i inspiracija, nisu nam naravno otkrili ovi iz Biz Life-a, zato što žele da odemo na njihov link i na sajt da pročitamo, što mi naravno nećemo uraditi. Nego ćemo misliti da je on, da mu je devojka, ne znam, bila negde dugo i onda je on se radovao da se ona vrati. Da, ona je otišla u inostranstvo zbog posla. Moguće. Tražila je karijeru, on je tražio ljubav. Da, i to ti je to. To je to. S druge strane, u drugoj, u drugoj strani univerzuma, ko ima pare, može mnogo jako dobro da se sprda. Znači, nema potrebe za romantikom kad imate pare. Ne moraš da smišljaš poruke, da ih štampaš i lepiš. Ako imaš pare, možeš da kupiš nešto ovog tipa, sad ćemo vam predstaviti proizvod, i da je zoveš da zajedno gledate kako radi. Da. Ili da idete da napadnete nekoga. U ovom odnosu nikad neće, ovaj odnos nikad neće zahladniti. Da. E, kako da zagrejete vaš ljubavni odnos? Naprimer, za 10.000 dolara možete da kupite psa koji je ujedno i plamenobacač. Znači, ovo je Milisav, Milivoje, kako se zove Željkov pas ovakav? Milivoje? Milis nešto. Milivoje, ja mislim, da je. Milije, uglavnom. Željko ima ovakvog psa, ali još na njega nije nakačio ovaj plamenobacač. Ja ga pozivam da to uradi, da nam da jedan, da nam ovdje čuva dvorište. I kad uđe neko, mi samo onako malo, kao pustimo i on kao, ništa neće, e, Miran. Znaš kako bi se zvao Jacky? Kako? Drogon, brat. Dragan. Dragan. Dragan, jer bi bio kao Dragon, kao bljuje vatru. Bljuje vatru, može. Dragan Jacky. Može, i dosta bi nam to olakšalo roštilje kad spravimo. To ti kao. Uglavnom, 10.000 dolara košta pas koji, da li, brate, ja ne znam, da ovo je jeftino. Znaš, Sić. Puno ljudi, pa, ali bez ezanja, brate, zato što puno ljudi ima toliko para da da na ovo. Da. I sad, šta to znači, sad ideš ulicom i neko šeta psa koji bljuje vatru, brate. Kako? Jer ima dozvolu za bljuvanje vatre. Molim te, objasni mi sad, ajde, pa šta? I šta se desi ako klikne slučajno? Šta se desi ako moja smrda krene da laje na ovo čudo? I ovaj kao, ti smoš... Razumeš, brate? I bude, brate, razumeš smrda, ali ono... Fast food bude hot dog. Hot dog, bro. Hot dog, hodma. Ono hot dog, bro. A, ovo je moguće. A? Znaš, to neće... Koja je upotreba ovoga? Neće, idemo u crnu kronu, ali kao još veća smrda bi bila, verovatno. Kaže, ovo je quadrupt robot. Znači, neki quadrupt robot, dobro. Može da se navigira putem wirelessa ili bluetootha. Carski. Znači, ti na telefonu njega šljakaš, voziš ga gde hoćeš. Može da ima neko mapiranje jako dobro, može da preskače prepreke, ima lasersko neko skeniranje polja koje može da vas detektuje i otkrije, što znači da je samo pitanje trenutka kad će vas, razumeš, ali oni su ovo napravili da bi mogli da kontrolišu one wildfires, kako se to prevodi? A kako da kontrolišu wildfire sa... Pa zato što ga zaspu sa još vatre i onda minus i minus daju plus. A, Tako su oni to isplanirali. Jest, da ima vatre, tu ima i vatre. Da, i ovdje kaže potential risk raise concerns. Znači, malo se oni brinu da li ovdje postoji neki rizik da ovo stave u slobodnu prodaju, da ljudi kupuju ovo za 10.000 dolara. Sitno. Sitno, bro. Sitno, zaista sitno. Ne mogu da verujem. Koja je rasa tog psa? Terminator, brad. To je rasa ovog kera, brad. Terminator, brad. Molim vas, nemojte, ljudi, ja ne znam šta mi je ono. Terminator. Terminator.
Mnogo dobro. E, ne znam ili ima neki video, neka pokazna ove varijanta kako izgleda. Evo, možete gledati. Terminator u akciji. Da vidim. O, dobro. Pogled ti obri. Pa stvarno Terminator. Ili neki DJ set, baš dobro. DJ set, baš dobro. Ili da slušaš svoj muziku, ne gledaj ovo. Ovo DJ-vi mogu, brate, na binu staviti. Viš kako on kontroliše požar ovde, baš dobro. Baš je dobro iskontrolisao požar. Kontroliše, budeš to već. Nego što je skočio, majke, vidi ovo. Šta je ovo, brate moj? Ja nemam da verem, najiskrenije. Materi, brate, viš ti ovo? On kao da mokri ovu vatru. Tako izgleda, si vidio kako je stalo, ovo pre kao da mu je kavilo, malo. Kule. Jao, majko, kako ovako mokri pas? Ovo je Terminator, stvarno. Terminator, klasičan. Gledaj ga. Brate, ovo izgleda, ono, ovo je kao u filmovima onim, znaš? Pa onim horor akcijama. Da. De vladaju se. Ovo je Terminator u Resident Evil 1 čuva, ono, prvom delu Resident Evil, ovaj Terminator čuva laboratoriju. Kapiraš što ti kažem, brate? Da. Mislim, ko je gledao, ko nije, evo sad zna. Meni je, o, da, ovo je ozbiljno, ovo je ozbiljna priča. Ja bi šetao jednog ovo. Ne znam da li se spremaju za apokalipsu, ono zombi, ono apokalipsa neka, pa kao, znaš, ono, loše reaguju na vatru zombi. Da, moguće. I onda, da, moguće. Znaš, provalili su šta zombi ne mogu da podnesu, da, kao kad ih pretvoriš u pepeo. To. Što je realno, brat? Pa zombi. Jest, zombi jedino možeš s vatrom. Pa da. To je, ili u čelu. Jer on ima onaj fungus, znači to, zombirani ljudi su praktično pečurke. I ti možeš i da ga pojedeš posle. Daj, se te gljive neke šire kroz... Au, u stvari, postaješ gljiva. Gljiva ludara. Jel' tako, Đole? Nešto slično. A dobro, trebalo bi malo da istražimo sad, ali to je to. Da. Tako da, verovatno ovo, znači, grillovane pečurke, ti ćeš moći da jedeš, brate. Ti si mega... E, znaš, verovatno na tom takmičenju... Ti imaš zombije, brate, a? E, kad znaš, da grizi. Takmičenje zombije, onaj koji pobedi, on je šampinjon. To je to. 100%. Jaj, brate. Druže, ti si šampinjon. A, odlično. Čoveče. A ovaj ko izgubio ni šitaki, brate. O, da, to ti je to. A ono ima frizuru, uvek ono isto na pečurku. A ima i onaj, brate, ima i onaj zombi što zaglavi u baro, znači. I nacirka se, on je smrčak, brate. A, haotično. Je mnogo jako, majke. Znači, psi koji... Baš mi je drago vaču. Što sami ćemo sebe da upropastimo. Jedno čekam, ja da čekam da vidim ove, u Beogradu ovo. Znači, tačno znam ove gasere, umjesto staviti pitbullovi, idu pitbullovi, padaju u zaborav. Kakav crni pitbull, druže, kad možda prošetaš ovo kroz kraj. Nema više Stafforda, nema više tih, znaš, ono, znaš, ne ide, brat. Sad će da idu, sad će da idu bljovači vatri. Da. Čuva. E, odlično. Pardon. 3:15 je, vreme je da se prepustimo muzici još malo i da odemo na kratke reklame, pa ćemo se ponovno vratiti. Nemoj da mrdate nigde. Ostanite tu. Šta sve o tebi, sirota moja, nisu pričali, to više ne bi pas maslom moglo pojesti. Bila si da si nakon svega u naše snove dovela njega. Bila si da ti se baš dopada način na koji propada. Šta sve o tebi, sirota moja, i sad govore, to više nije stvar jala, ni ljubomore. Ma to je nešto više od toga, nekome lijek, a nekom droga. Ja znam, ima tu malo istine, a malo sudbine. Al' ne misli tu da ti umirem, a ne misli tu da pijem,
dan umire. Ja potpuno trijezan umire. Gledao sam belo jutro, došlo je polako, oteralo noćne ptice i svanulo tek tako. A ostao je ključ od stana i papir od čokolade, zaboravljen upaljač od soka, prazna flaša, sve je tu. A gde je Nataša? Muči me to, a gde je Nataša? Joj, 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 a gde je Nataša? Muči me to, a gde je Nataša? Joj, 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 joj. Kako bih te ja, koji to imen ima, ove noći željo zvao, kad to donosi ti na njegovim vremenima. Moj tako sad je stao, ne dozvoli da provedem sam još jednu noć. Ili dođi ili zovi hitnu u pomoć. Ne dozvoli da provedem sam još jedan dan. Ja bez tebe ni na kopnu nisam siguran. Svi će dan zlatim suncem obasjan, beli letir na moj dlan, sleće i nosi poljubac u rosi okupa. Zlatim prahom začaran, da uđe tiho u tvoj san i nežno te budim, kao kad te ljubim. Vodi me gde padaju zvezde, spavajmo gde oblaci jezde. Ajde ručajmo na pučini mora, mazi me dok ne svane zora. Fališ mi ti da produžiš sam kao Bali i pomogneš mi da zamolim baš sve godine što dolaze. Fališ mi ti, shvatit ćeš ako se okreneš i zaboraviš sve što srce steže mi, sve zakone dosadne. Jer ti i ja moramo da probamo, da spavamo pod nebom i kola prihodamo. U kolima, bez stavnica, uz pesmu slup po svetu putevima lutamo. Jedemo, da stignemo, i baš pred puno plažem goli da se skinemo. Granice ne postoje, i sve što treba jeste ljubav da potraje. Ovi dani sporo teku, sklopim oči i vidim rijeku ja. Teče rasina preko mosta, cure šeću, lijepe su, ali pak neću ja da ih pogledam. Pališ ti, da ih zapališ kao nekada, da neki sjećanja. Sve na cure čekaju, nasmejanih usana, kad se smeju, srce greju. Beogradskim noćima, sarajevskim jutrima, ljubimo ih dok se smeju. Aj, dođi me čekaj, doći ću i ja, nek se zapjeva. U redu je praznično.
Očekuje vas red mesa, red salate, male seke i bate. Kućni ljubimci i gosti koje znate. Muzičari opušteni bez kravate. Od 1. maja do farbanja jaja, a na Uskrs žurka je do ja... žurka nema kraja. Svakog dana od 14 časova. Biće svega i biće sve u redu. E, tako je, biće svega i biće sve u redu, kao što ste imali prilike da čujete od 1. maja u ovom terminu od 14 časova. Gledat ćete praznične specijale, kao što je ovo jedna specijalna emisija terapeutske prirode, Stefan Savin na kauču. Casting couch. Dobar dan, da, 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 to sam baš te da kažem. Jel jesi? Da. E, baš mi je. Posjeća me na jednom filmu. Da. Moje ime je Panda. Ove, tu smo još malo sa vama, slušamo muziku, pričamo, komentarišemo i... aha. Jako ova voda. Čekaj, evo. A Nikola Rokvić završio ovo hodočašće. Da li je ishodao? A? Ne znam, ali znam da su putio i... I valjda do Uskrsa. Trebalo bi da ide. Ne krije sreću, aha. 1000 i koliko kilometara. Svaka mu čast, čuo sam da prelazi 30 km dnevno, brate. Pa dobro, iskreno, mi smo sad u Španiji dok smo bili 20 do 30 km dnevno pešačili. Pešačili? Da, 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 da. Imali smo 20, sad, nije kilometar, lažem. Koliko je to vremena, brate, koliko pešačiš 20 km? Ali 30.000 koraka smo imali, 25-30.000 koraka smo imali dnevno. Sad. Čekaj polako, koliko tebi imaš kilometara od posla? Koliko? I za koliko dođeš? Za sat vremena? 7,5 km, 8. Dobro. Mi smo pešačili ceo dan, snimali vlog, snimali tamo, snimali ovamo, snimali... A što ste radili? S kim si bio to? La Liga je zvala Đotu da snima ovaj, kao neki influence deo da odradi. Za La Ligu išli smo na utakmicu... Za ovo naše podneblje? Tačno, tačno. Za Balkan išli smo na utakmicu Baskonije Virtus prvo košarkašku. Kad smo došli, otišli smo na trening Deportivo Lave, snimali sa njima neke challenge i na treningu bili. I onda smo u nedelju, to je bilo znači, četvrtak, petak, nedelju smo išli na utakmicu Atletico Madrid. Osnovno se Deportivo Lave sa Atletico Madrid. Čekaj, jeste bili na treningu ili ste malo i učestvovali u treningu? Ne možeš da učestvuješ u treningu u tom smislu, da, naravno, ali su ostali igrači, ostaje sa nama Rafa Marin koji je potpisao za Real Madrid. I ostao je Julian... Samo je s vama ostao, s njima više nije. To ti kažem, s njima više nije. Julian Simeone, od Diego Simeone. Ansaž. Je, znaš ko je Diego Simeone? Kako da ne? Ne, ja sam stvarno. Ozbiljno, znam da čuo. Njegov sin rođeni. Rođeni i sin. Prvi put je bilo da otac igra protiv sina. Više. Da. Njegov sin rođeni. Rođeni, bro. Rođeni. Nema naš drugog gleda. Našao pesmu, naš ono. Da. E, tako da je bilo jako interesantno. Kažem ti, išli smo i snimali smo vlog, išli smo po Vitoriji, bili smo u Vitoriji. Vitorija je glavni grad Baskije gore, tog regiona. Tu je Bilbao, San Sebastian i Vitorija, najlepši grad u kom sam bio. A šta je, ne znaš da kažeš K? Moraš da mi... Vitorija, šta? A, da, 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 da. A, umeš da kažeš K? Mogu, ali imam jedan snimak gde je to Vitorija Secret. Tako da je, to će ostati tajna. Okej. Okay. Inače, glavni grad pun zelenila, proglašen za najzeleniji grad Evrope, kao zove ga Verde, zato što je zelen. Važi. A Kingston? Nisam bio. Pa, brate, ne moraš i da budeš. To je dosta zelen grad. Jeste, ali ne znam da li u Evropi. Nisam sigurno čuo za taj deo za Evropu. Dobro, Nikola Rokvić svakako šeta po Evropi i ne krije sreću, skupio je dosta love. Ja sada ne znam, valjda je fora da se uključe firme, kompanije, kogod je voljan i spreman da donira ovaj, neku lovu. Fondacija, ide do nektarija, ide do nektarija, tako. Ne znam dokle ide, nisam ide, totalno upućen, samo znam da ide. Kaže, veliki pozdrav, dragi narod, još jednom vas pozivam da podržite misiju ovaj put za dečju radost. Valjda za nešto onkološki, ne znam šta radi. Nisam si 100% siguran. Obaveštavam vas da smo prešli cifru od 6 miliona dinara, svaka čast. Živi i zdravi bili, Bog vas blagoslovio. Idemo dalje, Nikola. Ne znam ko je prokomentarisao,
Kendi i ja smo nešto tu i kao ovo ono, kaže evo šta sve ne radi čovjek da se skloni od kuće i deca i žene i svega. Ali nije, šalimo se, malo dobro je fora, svakako čast, stvarno odlučio se na ono jedan put koji će i njemu mnogo značiti, promenit će mu uvid i pogled na svet. Vjerovatno je imao eto dosta vremena da kao Forrest Gump razmišlja i samo sebi i o svemu i svačemu i strava, brate, sigurno će se vratiti ono drugačiji čovjek. Tada bi valjalo razgovarati s njim, ja bih voleo da se, ako se ukaže neka prilika da nam dođe ovdje u goste, da popričamo, sigurno će svi da ga izđapaju. Znaš ono, kad se bude vratio da gostuje svuda, ali tačno, bih ja volio neku neformalniju varijantu da napravimo i da možemo porazgovaramo o ovoj legendici malo. Moram da nađem, samo da vidim gdje je to. Ja se izvijem, sad ću samo da vidim. Uh-huh. Nisam siguran, ali mislim da su negdje spominjali da će možda biti u jutarnjem. Ali to potom vjerojatno da se vrati, da. Eto. Evo sad se sjetio opet Đote, on je to nekom periodu kada je želio da razmisli o svemu i svačemu. Dobro. Uzeo da šeta i 80.000 koraka je napravio jedan dan. Nemoj priče. Da. Da. Tako da, poprilično razmislio. Prilično razmislio. Jeste, jeste. I jedan dan, jeli? I za jedan dan, je prešao 80.000. Da, da, svaka čast. Ali je preterao. Jel jeste? Jeste. U razmišljenju ili u šetanju? U šetanju. U razmišljenju dobro je razmislio zapravo. Dobre, to je bilo dobro, ali šetnje malo bila duža nego što je. Pa dobro. Radno vreme za praznik je nešto što interesuje, pretpostavljamo sve vas, da li će se raditi ili neće, hoće nešto, prodavnice mislim da šljakaju da li subotom do 6, čini mi se ovi veći marketi, nedelja je neradan dan, opremite se, kupite sve lepo sebi i eto jednog dokaza i pokazatelja da može nedelja da bude generalno neradan dan za sve, osim za naravno, jeli, sada nekolicinu ljudi koji moraju da prosto hitna pomoć mora radi, mislim, to je takav poziv i to je to. Mediji isto rade, nema tu šta, nema to. Pojedine apoteke, vjerovatno, tako dalje. Ali mislim da možemo da se organizujemo, ne znam, s kim se to preču pre neki dan, možda baš čak s Macketom, kao kako je to, da li je moguće, nije moguće i ovo i ono, mislim da je dosta moguće, samo ne znam šta bi onda, kako bi to izgledalo da se taj neki veliki broj ljudi koji sada ne zna šta da radi s tim slobodnim vremenom, kako bi ga iskoristio, šta bi radio. Nešto mi se čini kao da bi se više ljudi šetalo ove pse s flamethrowerima nego što bi uživalo. A bilo bi pojedno. Možda bi neke ludačke ideje pa na pamet. A? Pa da, ono kao. Prdž. Pa prdž. Prdži, dođi vamo, ajde. Pogledat ćemo. Prdži ako smiješ. Baš je pogledat. Za vreme prvomajskih i uskršnjih praznika mnoge privatne i državne ustanove kao i trgovinski objekti imaće izmeđeno radno vreme, a 1. maja na međunarodni praznik rada i 5. maja kada pravoslavni vernici obeležavaju Uskrs, većina neće raditi. Na svim gradskim, prigradskim i lokalnim linijama na kojima se vozilo integrisano trafiku i sabre, znači, počitam sad celo vez, znam isto. Dobro. Ako vas interesuje, Pinker S je mesto na kome ćete pronaći ove informacije. A mi ćemo sada da kliknemo na red televiziju, na red... Vratite, molim vas. Vidio, kad uđeš na Pinker S ovdje sa strane, ovako pored ovog sunca koje sija, imaš i red, ikonicu red, klikneš tu, otvori ti se red portal i tamo možete da gledate televiziju bez ikakvog dugačkog učitavanja ili onih nekih, jeli, zahtjevnih, ne znam, reklama, na primjer. Vidite, odmah se upali ekran i to piči, ide priča, ide komunikacija. Samo sam ja ugasio zvuk da nam sada ovdje ne bi to poremetilo stvari. Ako vam nije do gledanja televizije, uvijek možete slušati red radio, klikom na dugme slušaj radio i onda ako ste u kancelariji ili trenirate ili nema pojma, vodite ljubav, učite, treba vam nešto da vam ide u pozadini dok čistite kuću, stan, sve jedno je. Idealna je muzika, onako dobar je tempo, dobra je priča. Odlična muzika. Mi smo ih spuštali i mogu ti reći da je sjajna muzika i otera vas da plešete, što je odlično. Danas je to dan, svjetski dan plesa. Malo se razgibajte. Eto. Posljednje vesti su nešto što mi je sada jako interesantno. Astrologija. Kako uvijek napišu ovako naslov da moraš da klikneš, brate. Koji znaci će zaraditi velike sume novca u maju? Ja moram sada kliknem, brate. Klikni, baš me interesuje, ja verujem u to mnogo. Ali pre toga moramo da vidimo koliko jaja dnevno sme da se pojede. Čisto da znate, ide Uskrs, pa da ne preterate. Znamo da može da se prepešači po 30 km i da vam ne bude ništa. To je Nikola Rokvić dokazao. A evo i Đota sa svojih 80.000 koraka.
A pred Uskrs treba znati naravno koliko jaja smete zapravo da pojedete. Jaja se farbaju normalno na Veliki petak i Veliku subotu, najčešće u crvenu boju koja simbolizuje čisti se zblad ili Isusovu krv, ali i radost. Toliko kalorija, drž ne daj. Ostavit ćemo vas u neizvestnosti. Idite na Red Portal, pa pročitajte kakva moša, brate. Kako, sad mi dođe da kliknem. Znaš, sad ću na telefonu, brate. Pa nismo saznali koliko. Jel nisi vidio? Nisam. Dobro, nemoj da kažeš. Neću sigurno. I saznaj za sebe, koga zanima, neka naravno, ide. Naravno, naravno. Ja, mene zanima koji ovaj horoskopski znak imaju, znaci imaju velike šanse i vjerojatnoći da u maju ostvare neki novčani prihod. Rak. Maj mesec će obeležiti velikim finansijskim dobicima. Zvezde kažu imat ćete velike mogućnosti za finansijski napredak i da ćete doživjeti nivo, novi nivo finansijske stabilnosti. To je Filip. Filip je rekao, tako? Jeste, jeste. Ali znaš šta je on? On je rana. On je rana, brate. Dobro. Da. Blizanci. Ovaj mjesec je idealan za istraživanje novih načina, da zaradite više novca. Ko je blizanac tamo? Moja sestra je blizanac. Uzit će pare, to je dobro. Eto, uzit će lovu, tako da je, to je to kad ona ima lovu, imaš i ti. I vaga. Volite da živite bezbrižnim životom, pa samim tim nije iznenađenje što ste na ovoj listi. Aha, dobro, ima Škorpija sad. Pa to svi zvezde kažu da ste među horoskopskim znacima koji doživljavaju finansijski napredak u maju 2024. godine. I to je to. Budite u potrazi za novim mogućnostima kako biste povećali svoje priloge, prihode, bože, priloge. Pažljivi prema ljudima koje vole verovati, pokušavate pozajmljivati novac, nemojte pozajmljivati novac drugima, tako kaže. To je jedan siguran način da imate više novca ako ga ne pozajmljivate. Ako da, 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 da. Osim ako ste banka, onda vam je u interesu. Da. E, znaš, to ti je ono, znaš onaj proizvod za ovaj mršavljenje. Aha. I kaže, imaš onaj proizvod za mršavljenje i za gojanje, naravno. I onaj proizvod za mršavljenje, on ti, na primjer, piše na bočici, popite ovo pre jedinog sitnog obroka dnevno. Znaš, ako onaj za gojanje kaže popite ovo nakon svakog od 10 obroka, obilnog obroka dnevno. I deluje. Deluje, baš je do proizvoda. Neverovatno, ali istinito. Eto, to su neki kućni savjeti. Kućni savjeti... Kako da prepoznate da li je riba sveža? Pa, nema onoga... Pomirišite. Pomirišite. Ja ga pomirišem pre nego što probam. Tako je. Sve. Da. Bukvalno. Mislim, znaš ono... Kako ti mirišiš ribu? Otvoriš kiselo mleko. Ne, ne, ribu. A ribu, ribu. Kako ti mirišiš ribu? Ne? Znaš, od tog dana se ne zna da li riba... Šta na šta miriše? Šta na šta miriše? Ja, gledajte, ovo je znači, jedan onako... I dobar i loš trenutak u našim sada životima, jer kao i nisi sam, a i s druge strane znaš da i tvoj neki brat doživeo... Nešto slično. Nešto slično. Da. Da. Riba je sveža, škrge su crvene i osjeća se miris mora. Au, haos. Ko u škrge gleda, druži. Dobro. Ja to samo kod girica, jedeš glavu kod girice. Normalno, brate. Sve uredno, onako celo. Sve uredno, brate. Nisam jeo girice, ne sećam. Nisam ni ja, ali nikad zato nisam video osliće s glavom. Si video nekad osliće s glavom? I baš sam razmišljao o tome i pitao sam i neki znalci ovde na Red televiziji koji su tu, su rekli da je oslić užasno ružna riba. Stvarno? Da, i da je niko ne kupuje zato što je ružna i oni su rešili da je od fikare glavu, ja ukusna je, rešili su da je od fikare glavu i kao tako je prodaju. I zato je... Da, zato oslić nema glavu. Marketinški trik. A moramo da vidimo koliko je ružan oslić, brate. Ajde, kuci oslić. Kako da kucam? Oslić riba, jel? Oslić riba slika. Oslić riba. Da, to izlazi 100%. Slika. To je to, to je Google. Evo ga, to je. Evo, vidi oslić na što liči, gledaj živosti. Pa nije, mislio sam će biti ružniji čoveč. Nije nešto mnogo žnaro. Pa gdje nije ružno, brate, pogledaj ovo, mater. Au. Čekaj, Kevin. Čekaj, molim te. A? Au. Kakaj ovo? Sad kad te neka odbije, ti je kažeš dobro oslić, u redu je. Pogledaj ovo, brate. A? Kao, imam neki poslić poslić. Ne mogu sad, imam neki poslić. Imam neki poslić. Da. Jaj, brate. Au, sva sreća pa postiš, ovu ribu ne takneš, znaš ovo. To ti kaže. Riba ribi. Da. Znači, a koja ti je ružnija riba? Meni imam dve, tri ružnije. Probao sam tako ružna, fizički ružna, na izgled ružna riba. O čemu pričaš, druže?
Na, ne možeš da veruješ. O čemu pričaš to? O sinu, znaš, majca nije. Bio sam u nekom ribljim restoranu, nestvarno ružna riba. Ružna, kao ukus ružan. Ne, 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 kažem, to je nevjerojatno. Promenila mi je ukus kad sam vidio koliko je ružna fizički. A. I zato mi ima smisla što seku glavu, zato što stvarno toliko je riba bila neprilačna fizički na oko. Aha. Da kažeš sebi, da, našo, nešto ti je. Ono, ne da. Može da... da. Pazite se i izbjegavajte svađe, to nije savjet astrologa, nego nikad ne znate koja budala može da ima katanu u kući. Neka žena, pretpostavljam, pošto piše potegla, mada ko zna kako se izjašnjava, potegla samurajski mač nakon svađe s komšijama. Kažu da je tenzija mogla da se seče mačem. Ne znamo šta se desilo, došlo je do vitlanja katanom. Nadam se da ovo nije negde u Valjevu. Moram da vidim. Oni ne idu u Valjevu, što rekao? Pa da. Čekaj, u neobičnoj svađi aha, Runkorn. Rebeka Lu, pa to ti je to, luda. 30 godina mahala je samurajskim mačem tokom sukoba oko čišćenja psećeg izmeta. Molim? Pa verovatno neko nije. Ispred njene kuće eskaliralo je ovo ludilo zato što se neko... Dobro, majka i čerka su šetale psa i pas je izvršio nuždu u njenom travnjaku. Sukob je brzo postao fizički. One su vitlale katanom, ona je vitlala katanom, a one su vitlale psom, kao nunčakama. Aha. Pas je bio na povodcu, razumiješ? Bio je ono, odbrana, da. Pas odbrana. Fruit ninja, brati. Dobra priča. U, strašno. Zamisli, braniš se sa psom. Da. Inače, ima veo jedna mala anegdota, priča, istina. Moj ujka je majstor boljeračkih veština i živi dole u Johannesburgu, u Južnoj Africi. Sestra moja je tada u tom trenutku stavila 18. rođendan. Neki loši momci iz kraja, tamnoputi, su ušli na njen rođendan i počeli da prave ozbiljne probleme, gdje su posjedovali i oružje i slične stvari. A očevo, a gdje je to? U Johannesburgu. U Johannesburgu, a? Johannesburg, da. Ja treba još jedno da ponavim, ne ja. Inače... Odakle si ti iz Italije, Italijanka, opa. A, opa. Odakle si ti iz Španije, a, Španjolka, opa. Odakle si ti iz obale Slovače, opa, opa. Opa. Koliko jak vic. Johannesburg, opa. Da, Johannesburg. Inače, ček, samo da ti kažem, samo da ti pričam. On je čovjek, pošto naravno, ono, svako bi spasao svoje dete, učinio sve, on je uzeo, pošto ima katanu, on je, znači, majstor je borilačka pisina, kažete, bio je u Japanu, tamo, ono, osmi dan, šta već, on je uzeo samo ovaj deo koji nije oštar, odnosno ovo što ide preko, jer je to svakako čvrsto, i trojicu je hospitalizovao i jedan je u kom bio duži period. Pametno, bravo. Da, oni su pištolj naslonili njoj na tako da. Bravo. Bilo je jako neprijatno, ali eto. Bravo. Nekad je to dobro imati u kući. Bravo, to je dobro imati u kući. Ko zna kad može neko da donese tortu. Nesvakidašnja ponuda 1000 evra za gledanje svih 9 Star Wars filmova. Kako, šta, odakle, kome da se obratite, saznajte na Red portalu. Mi ćemo sada da vas pozdravimo i da odemo na još jedan muzički blok, pa onda kratke reklame. Vidjet ćete i možda još jednom i promo za ovo naše... fantastično zezanje koje vas očekuje od 1. maja pa sve do kraja uskršnje nedelje u terminu od 14 do 16. Stefan Savin, danas bio kolega koji je eto, izašao u susret ne samo meni nego i ostalima, zadužio si ih za po jedan dan da te menjaju. O ne, sve, da ma bit će prilike. To je to, bit će prilike da se i ti unezvoriš. Ma da. Sjajan si, mnogo te volim, hvala ti. Hvala tebi puno, iskreno, uvek to je zadovoljstvo. Hvala vama. Tako. Reći čiki čao. Čiči. Volim te još kao prije, mislim na nas. Kao prije, volim te još kao prije, mislim na nas. Noćima ja proklijem telefon što me ne budi, danima ja mrzim zvonom što ne zvoni, sanjam te na vratima, koferi u rukama, graciozan hod. Ti ulaziš sa rečima, volim te još,
kao prije misli na nas, kao prije volim te još, kao prije misli na nas. Telefon je pozvonio, rodila se nova nada, korak dva i ja sam tu. Reci duše šta ti treba, žuj stari noćas, odlazim iz ovog grada, ne vjeruj u mene, jer više nikad nećeš šuti, volim te još. Kao prije mislim na nas, kao prije volim te još, kao prije mislim na nas. Još se nisam ni brio, život mi je već prio kad sam krenuo amiđi starim drumom Kajliđija. Sreća im čudo šta li je, da je Bog to bi ranije maše, zove me curica i kaže da je Mađarica. Hajde, hajde, reci, živa bila otkud ode, hajde, bona, slatka, ko bombona. U uglu vagon restorana, sedela si sama, gužva i oblak dima, prelepa mlada dama, kona i glama, tu među vukovima, rekao ti izvini, da pored tebe sedi neko, rekao ti izvini, da koji ja putuješ daleko. Zapad, da nas sudbina ponese, ovo je južna pruga, ni ljubavi ni druga, ni stalne adrese, Skopje, Beograd, Beč, reč po reč. Sudbina to je, isto od nule krećemo, ne znamo gde ćemo, a lakše je u dvoje. A lakše je u dvoje. Najvažniji datum u mom životu je taj kad si rekla da me voliš. Ti nikad nisi ni u šali od ljubavi sa mnom probala. Uvijek si neke odlikaše kraj sebe kod cuke vodala. Ako sem Boga zna, da li si buda ili spavaš, imaš li pojma gde sam sad? Da li ti šta znači ako čuješ da dolazim u zabranjeni grad? Da ti kažem da te volim, zadnji put da izgovorim to. Da mi tijelo gori, kao što nikad nije gorilo. Kad si rekla da me voliš prvi put, kad si rekla to, kad si rekla da me voliš. Gledaš me, a ne smeš da mi priđeš, važna si kad zovem te da siđeš, da ti srce overim, da ti pamet pomerim, pa da svima kažem da si moja. A naravno mi čudna ovih dana, smeta mi sve osim ko se plava, slomi me zavedi, sudbinu odredi, pa da svima kažem da si moja.
da si moja drska ženo plava, poludjela mi glava, gledaš me u oči pravo. Ajde dođi sada, lepa si mlada, šta ću kada bolim plavo. Drska ženo plava, poludjela mi glava, udaraš u grudi pravo. Neću smeđe, neću crno, šta ću kada bolim plavo. Neću smeđe, neću crno, šta ću kada bolim plavo. Odavno već nisam mislio o tebi. Među nama dani i godine stoje, nikada te više pronašao ne bih, da se jučer nismo videli nas dvoje. Stigao sam kasno, stajao na cesti i slučajno tebe ugledao tada. Ni slutili nismo da ćemo se sresti pod svjetlima ovog bezimenog grada. Pričaš mi o svemu, odamo polako, odavno se nismo isplakali tako. Ostala si uvijek ista i ove suze na licu tvoj. Ostala si uvijek ista, jedina žena na putu moj. Ostala si uvijek ista.